Evo, tu smo na 20. oktobar školu i hoće dečko da izjavi, izjavi nešto. Evo, želim izjavim da ćemo ove ovde. Ubit ćemo ih samo, samo to, samo to. Znači, bit će lomova, mrane. Evo, dečac igraju ovaj futbal. Mrane. Uroče! Halo, daj, penal, daj, penal. Ide, Peter, bi ovdje. Nikola! Pavle! Wow, that's... Good, yeah. Good, yeah. Good, yeah. Good, yeah. Good, yeah.